Dobro jutro, ljudi. Bože, koliko vam se dugo nisam javljala. S obzirom da je ovo vlog, mogu da se pojavim sa naočarima i žao mi je što onako se odbije svetlost, ali tako je. Nisam stavila sočiva niti planiran danas, pošto ću ih nositi u naredna dva dana. Današnji vlog će biti onako spontano nešto, nisam sigurna šta ću vam sve tačno snimati. Ove nedelje su izostajali vlogovi, tačnije videi, zato što sam bila bolesna i možda čujete, još uvijek sam bolesna, herpes mi još uvijek nije prošao, ali osjećam se bolje, kljukam se vitaminima, popila sam ne znam koliko čajeva u posljednjih 48 sati, tako da ide na bolje. Bitno mi je da mi bude do sutra bolje, zato što sutra letimo za Amsterdam, letimo u 9 ujutru i vraćamo se u ponedjeljak, let iz Amsterdama, pardon, imamo u 5 popodne. Sada ću da se spremim, sada je čini mi se 9, nije još nešto malo pre 9, ostala sam oko pola 9 i snimam se u kuhinji, tu ću se i šminkati, zato što kada sam u dnevnoj, dok se šminkam, dok lupkam i slično, sve se čuju spavaćoj, tamo spavaju Rio i Mario, Mario se vratio iz noćne smene i onda ne bih da kadiram, a ovdje imam i ja svoj mir. Brzinski ću se samo našminkati i idem do prijateljice da se sa njom vidim i da popijem kafu, a onda bi trebalo da idem u neki shopping. Da pokupam neke sitnice pre za pute što su mi potrebne. Vreme je katastrofa, čak i nije toliko oblačno koliko duva neki vetar i baš mi je kolegnica rekla da se raduje što ne putujemo danas, što nemamo ledana zato što je baš onako vetrovito pa je možda bio problem prilikom poletanja. Da odvikla sam se od snimanja, a falili su mi videi, mnogo, falili su mi vlogovi, vi znate da ja volim sa vama tako da pričam, tačnije ja se ispričam sama sa sobom. Nisam snimala pa možda mjesec dana. Ispričat ću vam verovatno kroz neki vlog, a mogla bih i sada dok se šminkam, šta to ima novo, mogla bih sada ustvari dok se šminkam. Pa ću vam ubrzati ili baciti neke delove s obzirom da snimam vlog pa će verovatno i trajati. Večito imam problema sa ovim ogledalom, zato što kada snimam tutoriale, prosto je ogromno i onda ga uvek, kako god da ga namestim, ga nekako vidite, mogla bi danas ogledalo da kupim. Sad sam se sjetila da nisam ponela proizvod za obrve. Neka, to ću posle, ne mogu sad, ne mogu. Lice mi je, kao što možete da vidite, u fenomenalnom stanju, bez obzira na to što sam do sada bila, tačnije, još uvijek sam prehlađena, bila sam bolesna, ali dobro se drži, dobro je. Nameću IT Cosmetics kremu, faktor 40, snimit ću vam ja detaljnije ovu šminku za IGTV, tako da sad neću nešto puno da dužim i da vam pričam. Kod mene, zašto, prvo, to sam htjela da kažem, jedna od novogodišnjih rezolucija mi je bila da snimam češće videe, što su u januaru i februaru stvarno ostvarilo, baš sam bila redovna. Izbacivala sam minimum dva videa, čini mi se, nedeljno. I baš mi se to dopalo, samo sam evo u ovoj posljednjoj nedelji februara malo omanula. Zato što prethodni vikend, kako sam bila, bili smo, Marija je bio to prvi vikend da nije radio vikend posle, ne znam, godinu i nešto dana. I onda smo ga iskoristili maksimalno. Pa rekao sebi, ajde od ponedjeljka da snimim videe. I eto, razbolila sam se. Tako da, zbog toga sam, zbog izbacivanja videa i redosleda sam baš bila ponosna na sebe i srećena. I vi ste super reagovali, naravno, neke videe malo manje, neke više, ali dobro. To je skroz ok. Imam tako divne ideje, samo još da ih realizujem. Druga stvar je da sam, možda se zato i razbolila malo više, prethodnih nedlju dana, mada generalno u januaru i u februaru, baš sam nešto dosta radila. I još sa Riom, iako je on sada porasao, pa je naravno situacija mnogo bolja, ali baš sam, moram da priznam, umorna. I treba mi ovaj odmor. Nažalost, mislim da u Barceloni, iako se ja trudim da budem pozitivna i da prizovem dobro vreme, mislim da će nam padati kiša, ali to mi neće sprečiti da uživam maksimalno, naravno. Mislim da ću morati da se spremam
bez kamere, jer evo ja sam nosila samo podlogu koliko minuta, jer volim da pričam i onda se zbunim, tačnije onda mozak prestane da mi radi dok se šminkam, tako da ću završiti šminku pa ću vam se odmah javiti. U suštini neću vam nešto puno, neću vam sada pokazivati što ću to koristiti jer ću vam snimiti poseban IGTV video, ali vidjeli ste CC kremove, pokazat ću vam paletu, znači molim vas, evo, ovo već sada, mislim da je tačno, da u januar je bilo tačno godinu dana kad sam ja dobila PR paket od Cigne i kunevam se da nisam koristila ništa prethodne godine, ne znam kako pa nisam dotakla. Najbolja paleta, nosit ću je sa sobom gdje god da putujem. Nemam reći, meni odgovaraju sve nijanse, fenomenalne pigmentacije, ali milion puta sam ih hvalila. Tako da idem da se spremim i onda ću vam pokazati završni look i reći još šta imam. Evo me, 7 sati kasnije, možda čak i nešto jače, sada je već 5:30. Nisam, ne pamtim kada sam posljednji put snimala onako po danu, da kažem, svim kada je vikend, tako da se baš nekako sad lepo osjećam, ali sam i se baš umorila. Bila sam sa sestrom do shopping centra u kojem imaju primark, tako da sam kupila neke sitnice koje ću vam sada pokazati i svratila sam i do DM-a i to ću vam sada brzinski pokazati, a onda krećemo da se pakujemo zato što želim da ostatak večeri provedem sa Makijem i sa Rijom onako u miru, da prosto ne razmišljam i da ne jurim, makar jednom kad imam tu priliku. Kafu sam spremila, Nespresso je u posljednje vreme moja najdraža kafa i jedino sam kod Nespressa i primetila tu neku razliku između ukusa, jačini i slično. A pre sam imala i Dolce Gusto aparat koji sam poklonila sestri zato što mi se kapsule nisu toliko dopale, nemaju toliko veliki izbor, nisu mi toliko jake i slično. Kupili smo novi aparat, milion kapsula i ovo je sad baš pravo uživanje. Ovo je trenutno sa aromom vanile, koja uopšte nije jaka, uopšte nije slatka, baš onako jaka kafa, ali ima samo onako, provuče se aroma vanile, prelepo, moja najdraža kafa. Što se tiče DM-a, ceger moja tu, uzela sam ove tupere, njih uvek kupujem, pričala sam o njima. Setila sam se, ukoliko koristite one kao krpice za skidanje šminke, pišete mi koje ste probale, koje su najbolje, koje su stvarno efikasne i slično. Htjela bih eto da probam da smanjim upotrebu tupera i prosto generalno tog nepotrebnog smeća, ako je to ikako moguće, a verujem da jeste. Nego nekako to sa tim maramicama mi je nešto tu, ne znam, kako da ih perem u mašinu, ne znam, nešto mi tu, ali verujem da vi imate neko dobro rješenje, tako da pišite mi. Uloške, mislim da smo jednom pričali o tome, ja kupujem ovo Jessa od kada sam ovdje. Ja ne volim one plastične tipa kao što su recimo Always plastiku, ono, to mi se ne dopada, mada i one su se, jednom sam prilikom kupila, bila sam prinuđena i moram da priznam da su se popravili, ali ipak kada mogu najčešće kupujem ove. Ok, kratko sam morala samo da stanem, Teodora me je nazvala i to dva puta za redom. Kupila sam ovu, pomozite, palenu masku, sheet masku. Ovo sam koristila, rekla bih, dva puta već do sada, sa medom i avokadom. Sviđa mi se to što vidim da mi baš lepo hidrira. I sviđa mi se što sutradan bude mi onako lepo hidrira na lice tog seruma, pošto ja ne ispiram, nego ostavim da mi onako deluje. Prosto da mi ga u toku noći upije koža, ovo mi se baš dopada. I ostale su mi tri stvari zbog koje sam i skoknula do DM-a. Jedna koju nisam uspjela da kupim. Znači, to je strašno. Sada su ljudi toliko poludeli sa ovim koronavirusom da ne možete nigdje naći sredstvo za dezinfekciju ruku, onaj gel ili one kao krpice. Ja to inače kupujem i imam i kod sebe i imam negdje tu jednu bočicu koja ne znam gdje mi je. Uvijek nosim to kada negdje putujemo, bez obzira da li je sezona virusa ili ne, prosto je higijena. Ali mi je sada ne mogu da nađem tu bočicu koja mi je ostala od prethodnog putovanja. Htjela sam da kupim, ne znam, nekoliko radnje sam obišla, jednu apoteku i svude rasprodato. Čak i moja svekrva za svoju firmu htjela da naruči, prosto mi je potrebno zbog posla.
I rekli su je da za naredna 2 meseca ne primaju porudžbine, koliko ljudi to traži i koliko prosto nema. Ne znam što da kažem. O koronavirusu neću da pričam, zato što mene to ne interesuje. Ja smatram da prosto to je moje mišljenje. Znači, evo, prva moja mama se ne bi sa tim verovatno složila, ali u stvari ona i bi, ali recimo moja sestra koja je paniča, ne. Ja smatram da svaki virus može da bude smrtonosan, da je bitno da vodimo računa o našem imunitetu i da se dobro hranimo i da pijemo vitamine uz to još dodatne. O koronavirusu neću da pričam, zato što ja ne gledam televizor, ne čitam vesti, ništa me od toga ne interesuje. Smatram da su mediji baš onako prenatrpali smo tim nepotrebnim informacijama, širimo nepotrebnu paniku i ja ne želim uopšte da učestvujem u to. Meni je koronavirus kao i svaki virus koji je postojao, svinjski, pilići, koji god da smo do sada imali, tako da neću o tome da dužim. I kupila sam nam paste ove male. Često imam ono kada dobijem ili ne znam, iz nekog seta ili slično, ali sada je ponestalo mi je. Za sebe sam uzela ovo je Elmex pasta za zube, dve su unutra. Čini mi se da ova plava je kao za jutarnje korišćenje i ova narandžasta je za uveče. Što sam uzela ovo, nemam pojma, kao da ću da pravim neku razliku, nego ajde, nema veze, koristit ću znači, jednu sada, pa je to za sledeći put da imam ovo drugo pakovanje. Mario, inače ja ovde koristim samo Parodontax pastu za zube, mislim da već godinu dana, ali samo nju. Čim malo promenim, posle drugog korišćenja neke druge paste, upale mi se desni, sve me svrbi, boli i slično. Tako da samo isključivo to koristim. Ovo mi se čini da je isto dobro, ali evo vidjet ću. Kasnije sam je našla i Maru Parodontax, ali ipak sam uzela ovdje, ajde da probam. A Mario, znači, ne može da smisli tu pastu za zube. Tako da sam njemu uzela ovu manju Colgate Max Fresh. Eto ovo, ovo je 75 ml, čini mi se. Lupnjala. Ne mogu da je 20 ml, mislim, ogromno je samo pakovanje. Tako da sam njemu uzela to i mi to, znači, uzemo sada pa koristimo i za neka naredna putovanja. Neću sigurno ovo da je bacim. E, poslednja stvar, nisam ovdje sada probala, ali delovala mi je zanimljivo i drugačije i ne znam, eto, uzela sam da probam, ne znam kako će ovo ispasti. U pitanju su ove kao deo maramice od Rexone. Imam svoj dezodorans, ali mislim, one, jel, preko 100 ml, znate da u ručnom prtljagu vam je dozvoljena samo mililitraža do 100 ml, ukupno litar, ali do 100 ml po ambalaži. To je prva stvar, a druga, ne znam što, našla sam one male dezodoranse, ali nijedan nije neki koji mi se sviđa. Znate, ja sam vam u nekom od prethodnih videa spomenula onaj Dav mali koji mi je bio okej, ali ne znam, videla sam ove maramice i htjela sam da probam, eto. Deluje mi, pa zanimljivo, ovdje piše da su bez soli aluminijuma i kao baš piše da je za kao kada ste u putu, da kažem, ovdje imate nacrtani avion, autobus, ukoliko trenirate i slično. Mislim da bi stvarno mogao da bude super stvar. Nekako ono, ne znam, čak i ono kada se već obučete i slično, ako ste smetnuli s ovoma da stavite dezodorans da se ne bi ono prskali posle i slično, eto, probat ću, pa ću vam javiti, nikada do sada ovo nisam probala. A sada, primrhol. Stavila sam se ovdje ispred sebe. Trudila sam se da kupim stvarno ono što mi treba, ali naravno da ponekad i zaluta nešto. Kao recimo ova sveća. Nisam u primarku bila mesecima, a ima je novi deo koji se zove, čini mi se, wellness. Znači, tu imate recimo pamučne pidžame, imate posteljinu, imate tako te sve stvari za spa i wellness. I između ostalog, tu je bila ova jedna jedina sveća. Ovo je sveća sa kokosom. Izgleda bukvalno kao kokos. Mogu sada da skinem ovo, reći ću vam cenu, mislim da je 5 evra, čini mi se. Da, 5 evra. Što nije baš, da kažem, wow, jeftino, ali ogromna je sveća i ne samo što je ogromna sveća, nego mi se sviđa kako izgleda, morat ću ovako. Baš sam nežna. Baš izgleda kao kokos. I ajde to što izgleda, stvarno je lepo i ovo ću sačuvati posle, jel, kada izgori sveća.
ali toliko je jak i intenzivan miris. Nadam se da će stvarno tako mirisati i soba, znači da će biti jak miris i kada se sveće upali, jer ovako miriše toliko intenzivno. Ja inače volim njihove sveće, ali moram da priznam da mi nisu toliko intenzivne kao recimo sveće iz Ikea. A ova je fenomenalna, baš mi se dopala i ovo ću poslije, jel, odmah da upalim. Uzela sam jedan set za ova kao plastična pakovanja prazne ove bočice za putovanja. Ovaj set je koštao 3 evra, mada sam poslije videla i u DM-u. Ovdje imate, u DM-u isto je 3 evra koštao, 2,95. Meni se ovo dopalo, naravno da me prvo privukla ambalaža, dobijete dve ovakve ove bočice, klasične. Svidilo mi se to što se dobije ovako ova bočica sa ovom prskalicom, što je super za recimo tonik, tako da mi se to baš dopalo. I dobijete dve ovako male ove bočice, možda za kremu, jel, prvenstveno, pa možda i čak i za, ja imam puter za telo koji možda tu stavim i slično, a sve ću ovo vjerojatno već spakovati u ovo pa ću tako i poneti, ali to ću još da vidim. A u DM-u imate sve ovo s tim što ne dobijete ovako ovu prskalicu, već sa pumpicom, pa zavisi još, jel, šta volite. Ja sam prošle godine ili pretprošle već kupila i koristila njihov set, ali već, evo kažem, godinu, dve je prošlo, pa da obnovim, 3 evra košta, nije strašno. Čarape, rekla sam vam da najčešće kupujem čarape tamo, ovo je 7 pari za 3 evra. Ove obične, koje su malo kraće, ja to volim, zato sam uzela. Uzela sam i makiju, a ovo sam morala da mu uzmem. Oni stvarno imaju, što se tiče ovako ovih majčica, imaju milion, mislim često možete da nađete kod njih, milion tih dezena. Sad ja sam uzela ovaj Marvel kao, piše, komiks. On ima ovakav veličinu, sam uzela M, nemam pojma da li mu je dobra, jer on sada nije tu pa da proba posle. Sviđa mi se i materijal jer je pamučna, sviđa mi se i ova slika, deluje mi kao da je dobro urađena, tačnije nije slika, nego kao da je unutar materijala, tako da se neće cepati tokom pranja, bar se nadam. I platila sam je 7 evra, čini mi se da. I baš mi se sviđa. A uzela sam mu baš ovu zato što mu je kofer u ovom fazonu. Tako da ukoliko je dobro, opraćuje i tamo do sutra da može da je ponese. I još par stvarčica, možda stvar za koju mislite da vam nije neophodna, u pitanju je ova kapa za kupanje, jel, da vam štiti kosu, međutim ja neću koristiti za kupanje nego kada budem kuvala, zato što ja najčešće kuvam, jel, pre posla i posle toga uvijek ili moram da dobro proračunam da imam vremena i da operem kosu, jer se uvijek umirišem, logično, ili moram da prosto ne kuvam ili da ne pržim nešto od toga dana, jer prosto ne želim da tako mirišem. I često sam vidjela da devojke preporučuju da se koristi ova kapa, da je odlična stvar i slično. I sve kao, ma ne znam, glupo mi je, ma nije mi neophodno, nije mi neophodno. I prošle nedelje kada sam nešto kuvala, rekla sam sebi, prvom prilikom kupuješ kapu, jer ovo više nema smisla. Ovo je čak i fashion, moram da priznam. Sviđa mi se što ima i ovu postavu unutra, tako da je stvarno dobro urađen, mislim da stvarno ne može da miris probije kroz ovo, ali testirat ću uskoro pa vam javljam. Pokazujem. Uzela sam ove čarape, ove su obične crne, ne znam koliko možete da vidite, ali slikaću vam kada ih budem obukla, jel? Imaju srca obično crna po sebi, ja sam imala ovakve, čini mi se iz tece, nisam sigurna, crna srca i negde crveno srce, ali su pukle posle drugog nošenja. Slično ovakve, samo sa tufnicama, tačkicama, sam kupila iz H&M-a, platila sam 10 eura i posle prvog korišćenja su pukle. Tako da sam shvatila da to kod mene prosto ne traje, uzela sam ove 4 evra i nekako i da ih jednom samo obučem nije mi toliko žao. Uzela sam i ove termočarape, zato što ćemo biti non stop po gradu, šetat ćemo i
ja imam to, meni su uvek hladne noge, uvek mi je hladno i htjela sam da imam ovako, verovali ne, nemam ovako baš debel, imam ili skroz onako one pufnaste čarape koje ne mogu da obojem sa čizmama ili obične, tako da sam uzela kao ove termo i one su bile 3,5 evra, a sada su na sniženju 2, čak mi se i dopao ovaj dezen, ali ne znam, ne deluje mi nešto kao toliko pretjerano tople, ali valjda nešto rade. I posljednja stvar zbog koje sam nekako možda i najviše svratila do primarka jeste ova torbica koja se uopšte ne uklapa u moj fazon i Mario, mislim, Mario mi neće ono, bit ću u fazonu, nemoj slučajno da se pojavila sa tim. To je torbica koja ide onako preko tela, dobro sada onako nisam je lepo namestila, ali bi trebalo, jel, to je onaj fazon. Baš to sam vam pokazala, svaka mi čast. Ali naravno, sliku ćete imati ili vidjet ćete već na Instagramu. Kupila sam ovu, međutim i bež, isto ova, znači isti model, samo bež, predivna mi je bila. Ali ona je imala ovaj deo zlatan i to mi se nešto tu nije uklapalo. Zato sam uzela ovaj, ovu crno. Treba mi zato što... Večito se nešto tu, kada nosim ranac ili neku drugu torbu, kada puno šetamo, prvo me bole leđa, jer ili je ranac ili je preko, pa uvek ili nešto dodatno natrpam, bole me leđa. Drugo, stalno moram da brinem da mi neko nešto, da je ne otvori i nešto ne pokupi što mu je potrebno. Tako da sam vidjela ili one kao pederuše, probala sam i to, ali ne stoje mi baš. Ovo mi se baš svidjelo. Što se tiče veličine... Taman je veličina da vam stane telefon, novčanik, možda maramice, labelo ili tako nešto, fenomenalno. Stvarno, taman da ne pretrpate i da ne nosite nepotrebne stvari. I ovome se baš radujem, jedan čekam ovo da nosim. Baš se radujem i platila sam je 10 evra, čini mi se, jeste, 10 evra. Ljudi. Prošlo je ponoć, tačnije, sad je pa sigurno već 1:10-15. Sam tako odjednom postala umorna i odavno mi se nije desilo da osjetim ovako umor i da budem spremna za spavanje. Nažalost, nakon što sam snimila onaj haul vam, nisam nešto puno snimala, zato što sam krenula se pakujem i krenula sam to nešto da snimam, ali onda sam shvatila da moram da se ubrzam. I prosto obaveza je, jel, kada snimate kadrove i da se fokusirate na to što radite i slično. Mada, svakako, nekoliko puta sam vam do sada već snimala šta ja to nosim. Ništa se tu nešto puno nije promenilo. A snimit ću vam, jel, kada se smestim u hotel, pa će nešto što bi ne smatrala da mi je zanimljivo. Ostalo mi je da sredim naosnice i obrve. Sad mi se ovdje topi vosak. Ja imam ovo... Mislim da sam vam možda nekad to pokazala, samo ću ovako malo pošto se puni. Mislim, pošto se puni, ne puni se, nego je uključeno u struju. To je ona kao topilica za vosak. To sam naručila preko Amazona i ja samo sebi sređujem obrve i depiliram se, tako da je to obavezno kod mene. Moram da priznam da sam najviše mrzim, tačnije, ne mrzim, ali uopšte ne volim kada zimi negde putujem samo zbog garderobe. Jer bukvalno u mali kofer stane, ne znam, tri džempera i to je to. Tako da sam se nekako jedva spakovala, ali napravila sam onako plan outfita šta ću kada da nosim, da mi to bude jednostavnije i da budem lako da imam dovoljno stvari. Ono što sam htjela da vam pokažem pre nego što se odjavim za danas, jer ne mogu više, a i ustajem za 5 sati, jeste ova torba koju sam vam pokazala iz dana što sam kupila u primjerku. Malo sam samo, smanjila sam samo ovako ovaj kajš, naravno vidjet ćete već kada je budem nosila. Ja sam se oduševila, baš sam malo pre onako nosila i pokazivala i Dajan i Mariju, pričala koliko sam stvarno bila, stvarno fascinirana. Mnogo lepo izgleda, ne znam da li vi na kameri možete da vidite da baš izgleda onako kvalitetno, da kažem. I kada je pipnete mek, ovaj Sky, recimo ako je ovo Sky, mekan je. Baš je onako nežno i mekano. Mislim da ću kupiti i brown.
zato što mi se mnogo sviđa. Ono što me je oduševilo je to koliko stvari ovde stane. Ja sam prvo ponela knjigu, onda sam shvatila da za dva dana i imamo u planu dosta da šetamo, ne verujem da ću baš da čitam knjigu, pa onda nisam ni ponela. Ali stala je knjiga, ljudi, ovde i sve ove stvari koje vidite. Znači, dobro, pasoš, novčanik, krema za ruke, maramice, telefon koji dobro trenutno nije tu, slušalice. Ja sam se oduševila. Meni ništa više od ovoga ne treba i mislim da je super kada nosite ovako malu torbu zato što stvarno nosite stvari koje su vam potrebne. Još jednom, to je ova torba iz Primarka i platila sam je 10 evra pun pogodak. Znači uopšte ne žalim ni seko što sam je kupila, baš sam se oduševila. Vidjet ću možda sad, nekako me grize savest, kao imam 2-3 dana slobodno pa zašto da ne čitam knjigu, ali vidjet ću da li ću je poneti. Baš sam umorna, baš sam se nekako danas izmorila i nisam nešto to puno radila koliko mi je vetar izduvao kada sam izašla iz kuće, ono još jutro, Bože dragi, ja ne znam kako bi to izgledalo da nisam imala kapu i šal, da nisam bila cela umotana. Moram sada da izvučem zimsku jaknu i da vidim da li ću da ponesem onaj crni mantel iz H&M-a koji najčešće nosim ili neku baš onako zimsku jaknu. Mislim da će pre biti da ponesem jednu maslinastu debelu zimsku jaknu sa velikom kapuljačom. Mislim da mi je ona toplija od ovog mantila. Iako mi ta jakna nije toliko, pa ne znam, nije toliko fashion da kažem, ali svakako uopšte me to ne interesuje, bitno mi da im bude top. Mario me je malo pre kritikovao što se tiče ovog vloga, jer mi je rekao da sve zanimljive trenutke danas koje sam imala u toku današnjih dana nisam snimala i da je uvijek sniman kao neki dokumentarac u sebi, da je uvijek kao nešto samo sedim, pričam sama sa sobom. Potrudit ću se da to promenim. I sada, ljudi, odah da se spakujem, tačnije ne spakujem, eto, ne znam što pričam, da se sredim i da spavam, a mi se sljedeći put čujemo iz Amsterdama.